sada ćemo da uradimo u drugoj lekciji množenje brojeva. Znači, množenje brojeva do 7. Šta je to množenje brojeva? Znači, to je uvek sabiranje. Recimo, ako imamo 3 puta 7, to u stvari znači da imamo 7 plus 7 plus 7. Znači, množenje brojeva je uvek sabiranje. Šta bi bilo 4 puta 5? To znači da na 4 mesta imamo po 5. Znači, 5 plus 5 plus 5. I onda se to skraćeno piše 4 puta 5. E, ajmo sad da vidimo kako ćemo množimo brojeve. Šta je, pokaži mi teki 4 puta 5. Znači, vizualno pomoću šaka. 5 plus 10, 15, 20. Znači, koliko je 4 puta 5? 20. Koliko je 4 puta 6? 5, 10, 15, 20. Dobro. I to je plus, imamo 1, 2, 3, 4. 20 plus 4 je 24. Odlično. Koliko je 3 puta 7? 5, 10, 15. Tako je, plus? Plus 2, 4, 6. Znači, 15 plus 6 je koliko? Znači, 6 smo rekli da je 5 plus 1, je li tako? Da. Znači, i 15 plus 6 mi to razdvojimo na 15 plus 5, to je koliko? 15 plus 5 je 20. I plus 1. 20 plus 1, koliko je? 21. I koliko je konačno 3 puta 7? 21. Dobro. Ajmo sad 2 puta 4. 5, 10. Tako je, manje. 2. Koliko je 4? To je, jel tako, 10 manje 2, dobro, koliko je to? 8. 8. Znači, 2 puta 4, mi ne radimo na pamet 2 puta 4 je 8, 2 puta 4 je 8, nego radimo 2 puta 5 manje 1. Znači, 2 puta 5 je 10, oduzmemo 1 plus 1, oduzmemo 2, 10 manje 2 je 8. I tako se radi množenje brojeva, jel tako, do 7. Znači, do 7. Koliko je 3 puta 4? Na 3 mesta po... Na 3 mesta po 4. Ajde, pokaži. 5, 10, 15. 15, manje? Manje, 1, 2, 3, 15, 15 manje 3 je koliko? 3 je 12. 12, tako je, 15 manje 3 je 12. I šta smo sada uradili? Sada smo uradili množenje brojeva do 7. I onda sa detetom uzmite bukvalno, dajte mu da pokazuje rukama, kao što je sad Teja radila, znači da pokazuje rukama 3 puta 7, 4 puta 7, 6 puta 5, znači, sve bukvalno to da pokazuje ruka. Ajmo da vidimo, recimo, 5 puta 7. Jel može? Znači, na 5 mesta po 7. Idemo, to je po 5. 5, 10, 15, 20. Tako je, 25. 30, 35. Znači, to je 35. 5 puta 7, 35 na 7 mesta.